Pozdrav moji dragi radnici svetlosti, obožavam vas, jako sam happy, danas pada prvi snijeg, sve je bilo i ono, totalno sam vesela. Evo čopka moje bananice, znači gomilu mojih bananica, ovaj, koje mi daju energiju i spremna sam da odgovaram na vaše pitanja. Sve vas puno grlim, pozdravljam i ovaj, totalno sam happy. Znači idemo, kaže ovako, e da, samo da vas zamolim nešto, molim vas svi vi koji mi pišete, neki od vas ste ovako vrlo nadareni, pisci, volite da pišete i prepričavate razne događaje u detalje, znači nema potrebe, molim vas, zato što mi je teško da, ove, da sad čitam, mislim, i dosadno je, ono, da, za gledalce da sad slušaju 5000, ono, ove, stvari koje tu nabrajate, neke detalje koje, ono, nisu ni toliko bitne, znači, bitno je to pitanje koje hoćete da mi postavite i, ove, i to je to, znači, što kraće, to bolje. Kaže ovako, ćao, prvo želim da ti kažem da si zaista predivna, obožavam da te slušam i mogu slobodno da kažem da si mi u nekim stvarima dosta i pomogla, iako ti to ne znaš. Drago mi zbog toga. Izvinjam se, šalu na stranu, imam jako ozbiljan problem, ne znam šta da radim i čini mi se da polako upadam u depresiju. Jako sam ljubomorna. Vrlo dobra tema. Toliko da neke stvari i situacije više ne mogu da iskontrolišem. Pazi, ovo sad, znači, sve si rekla u ovome. Mi ljudi imamo tu tendenciju da stalno hoćemo da kontrolišemo, da kontrolišemo, da kontrolišemo. Znači, nema potrebe za kontrolom. Mi ne treba da kontrolišemo. De, ako previše se trudiš da kontrolišeš stvari, ako si stalno napred, brate, ono ćelaviš, razumeš. Znači, to je bukvalno, jednostavno, kako ti kažem, obuzme ti ceo život, ceo dan, sve misli, naprežeš se previše, trošiš energiju na sitnice, a ti moraš da shvatiš da ti nemaš šanse da ti kontrolišeš. Kako ćeš ti da kontrolišeš? Ti neki bog ili šta, neki univerzum, ne možeš ti da kontrolišeš. Kapiraš? Ti moraš da u sebi gajiš jedan stav, ja verujem životu. Ja se puštam životu, ja verujem da se sve dešava u moju najveću korist, sve, do najmanje sitnice. I nema potrebe da se trudiš, da kontrolišeš i da upravljaš i da ne znam nija šta. Kaže dalje, imam dečka koji je prema meni predobar i predivan, jako ga volim i plašim se da ga ne izgubim. A ovakvim ponašanjem sigurno hoću. Sama si sebi odgovorila. Kaže, zbog mene je izgubio dosta drugova, aj drugarica. Bila sam ljubomorna na svaku njegovu drugaricu i postavila uslov, ili one, ili ja. Odluči se šta ti je bitnije. Nije ti lako, razumem te skroz. Ljubomora je jako zajebana stvar. Otrov. Kaže, odluči se šta ti je bitnije. Gde je on prekinuo kontakt sa njima? Iako su mu neke drugarice bukvalno od detinjstva, svašta su prošli zajedno, a ja sam u njegovom životu tek 2 godine. Uvijek mi govori da bi zbog mene sve uradio i da mi je milion puta pokazao da sam mu na prvom mestu, da ne zna više u čemu je problem. Ne znam ni ja. Jednostavno mu ne verujem. E pa sad, znači, mora tu da se krije nešto, možda tako ne verovati neko, znači, mora da postoji neki osjećaj, neki razlog zašto. Uvijek mislim na najgore, on je moj prvi deško, tačnije prva ozbiljna veza, tako da nemam neka loša iskustva prije njega, pa da to bude opravdanje za tako moje ponašanje, bla, bla, bla. Na šta je on rekao, ko je rekao, šta je rekao, zašto to radim, napravim frku oko sitnice, ne mogu da se suzdržim. Gotovo nigde ne izlazi, vidiš, društvo ga retko i pozove, jer ih stalno ispaljuje i često mu bude žal. Plašim se da ga ovakvim ponašanjem ne izgubim, a doći će dan kada će mu toga više biti preko glave, koliko god da me voli. Pomozi mi ako imaš neki savjet za mene. Razmišljala sam da odem i kod psihologa jer shvatam da ga mučim tim ponašanjem. On meni nikada ništa ne zabranja, niti mu svoja. Ima poverenje u mene, zaista želim da se promenim, ne znam što je prvi korak, bla bla bla. Dobro, e ovako, hvala ti što si se javila. Pazi ovako, u ljubavi, znači moraš da napraviš načisto. Pazi ovako, vidim po ovom tvojom, znači da si ti totalno jedan control freak, razumeš? I stalno želiš da kontroliš situacije, što je nemoguće, razumeš? Znači ti ne možeš, ti da hoćeš, ti ne možeš da kontroliš situacije. Ako neko želi da te ostavi, taj neko će te ostaviti. Ako neko želi da te prevari, taj neko će te prevariti. Ako bla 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 bla, razumeš? Znači ne možeš ti ništa da učiniš da to sad, ne znam kako upravljaš ili da spriječiš, šta znam. Samo time
osiromašuješ vašu vezu. Znači, treba da pustiš, znači, svog partnera da bude slobodan, da bude najbolja verzija što on može da bude ta osoba. Znači, da ga podržavaš, da ga ono, kako ti kažem, da neka ima što više prijatelja, neka se što više druži, neka ovo, neka ono. Znači, ne znam koji su tvoji kriterijumi, šta je po tebi poštovanje. Recimo, ljubomora, što se mene tiče, ja mogu da osjetim ljubomoru, ali u smislu, ne kao ljubomoru sad na svaku žensku osobu koja priča sa Ivanom, sada ja kao ja. Ne, nego mogu recimo da osjetim nepoštovanje, na primjer. To je jedino što je meni bitno. Meni je bitno da ja imam poštovanje, znači da moj partner mene poštuje. Jer postoje razni ljudi i nikad ne mogu ja sad da upravljam i da kontrolišem situacije sa kojom će se sve ženama sresti moj muž, je li tako? Znači, ja sam van domaša te kontrole, niti me to zanima, mogu da se umoram sa tim. Ali ono što ja želim u mojoj vezi jeste poštovanje, je li tako? Znači, postoje razni ljudi i razne žene i postoje mnoge žene koje su vrlo nevaspitane i bezobrazne i ne znam, koje imaju tako neke niske standarde i ne znaju gde su im granice i tako su raskalašne, ili nemam pojma ja, kako god već da ih opišeš, i ponašaju se, jel, tako slobodno i nevaspitano, bezobzirno, bla bla bla, jel, kako god. Ali ono što je bitno je meni da ja od mog partnera imam poštovanje, jer ja se na njega oslanjam, a ne na spoljne okolnosti, na spoljne situacije, na žene, njihovu kulturu i na, ne znam, na to da li ću ja iskontrolisati s kim će se on upoznati i koga će on sresti. Da li će to biti kulturna žena, dama, ili će biti neka droljetina, jel tako? Znači, nemam pojma. E, to je ono što je bitno. Znači, da ti možeš da se osloniš na svog partnera, da će u svakom momentu da ti pruži poštovanje. Jel tako? Zašto? Zato što te voli. Zato što te iskreno poštuje, ceni, zato što zna da ti zaslužuješ najbolji mogući tretman. Ako on tebe voli baš ovako kao što ti kažeš, on će se onda tako ponašati kada ste u društvu, ne znam, drugih žena ili šta već. Kakve god da su one, nije bitno da li su mu drugarice ili ne znam ja šta. Tako da, ako se ti tada osjećaš dobro, ako se on ponaša po svim ono standardima ok, što se toga tiče, onda tu nema šta. Znači, glupo je da ono siromašiš vašu vezu, da ga uslovljavaš, da ga maltretiraš, da ga mrcvariš, znači to je totalno bez veze, nemaš, znači tako ćeš ga sigurno izgubiti. A ako ga voliš, znači onda se trudi da ga ne izgubiš, znači radi stvari koje mu prijaju, ali u isto vrijeme, znači da ne oštetiš sebe. Tako da, eto, to ono što bih ti ja rekla. Spoljne okolnosti su spoljne okolnosti, one mogu biti kakve god. Znači, možeš se naći u raznim situacijama sa svojim partnerom. Zato je on tvoj partner, zato što možeš da se osloniš na njega i znaš da kakva god je situacija, koji god ljudi, kakvi god ljudi da si u pitanju, da ćeš uvijek moći da računaš na njega, da će ti dati tvoje zasluženo poštovanje, znači koje zaslužuješ, da će se postaviti kavaljerski, da će, ne znam, reći prikladne rečenice i da će odreagovati onako kako treba da odgovori i reaguje, znači pravi muškarac. Tako da manipulacije, ucenjivanja, uslovljavanja, to te sve vodi u propast, znači to jednostavno nije ljubav, to onda ti nemam pojma šta radiš, programiraš. Znači, bukvalno pusti se, veruj životu, veruj svom partneru, traži od njega, ali i daj. Kapiraš? Tako da to je ono što bi ti rekla. I još jednom da vas zamolim, znači da mi pišete kratko i sažeto, molim vas, mnogo mi je lakše tako. Ako vam sviđa ovaj video, lajkujte, subscribeujte se i vidimo se u sljedećem pitanju. Ćao!